Želim da znam da li joj se sviđam. Ma okrenut ću je sad. Jesam faci ili nisam? Ja sam. Jel se gledamo večeras? Neke želje su ipak u tvojim rukama. Iskoristi fantastičnu VIP prepaid ponudu i SMS, MMS i minut priče u pravcu bilo koje mreže dobijaš za samo jedan dinar. Dinar za sve! VIP. Tvoje reči vrede više.